Dobro jutro iz Vranja, još jednom. Mi se nalazimo na glavnoj autobuskoj stanici i razgovarat ćemo sa dispečerom Živojinom Arsićem o tome kakav je red vožnje ovih dana, s obzirom na to da je na snazi praznični, te određenih dana je aktuelan onaj nedeljni, određenih dana subotnji, a kada će se sve to normalizovati, pitaćemo upravo njega za početak. Dobar dan i hvala vam što govorite za naš program. Veliki pozdrav za Happy televiziju iz Vranja. Da kažemo, znači danas je ovaj zadnji dan novogodišnjeg praznika i radi se po, kako ste rekli, po nedeljnom, odnosno prazničnom redu vožnje. Što znači da ima manji broj polazaka i tako će biti i 7. januara, odnosno na dan Božića. Što se tiče putnika i frekvencije putnika, bilo je pre nove godine najviše iz pravca Beograda, gde gravitiraju naši ljudi koji su tamo na raznim mestima, studenti, porodični ljudi koji imaju porodice ovde u Vranju, dolaze, sad se vraćaju posle danas, poče sutra i naredni dani, neki će da budu i da proslave i Božić za, u porodičnom ambijentu i sve je to tako. Mi se trudimo kao firma da obezbedimo dovoljan broj autobusa, da ima kad se pojavi broj, veći broj putnika, mi to kažemo, imamo viseve polaske, autobus 1, 2, 3 i tako dalje prema potrebi. I to je bilo i juče je bilo iz, recimo, iz Beograda polazak u 13 časova. To je ekspresni, direktni polazak koji polazi iz Beograda i staje prva stanica u Han i Vranje. Tako će biti, znači, i ovih dana odavde iz Vranja, znači, polosi u 13 časova i 17 časova odavde iz Vranja su ekspresni direktni i bit će pojačan broj, odnosno više autobusa prema ono, pratimo to rezervacije koje prodaje karate, kako to ide u naredne sate i tako dane, i tako se to određuje i radimo na tom da putnik ne sme da ostane, znači da bude prevežen kad želi. Imamo mogućnost rezervacije karata, slanjem SMS poruke na određeni broj, a to je broj 062 420 400, što može da pošalju poruku i da dobiju poruku od nas odavde sa brojem sedišta i da obezvede i na taj način mesto za određeni polazak i određeni dan kad će da putuje. Znači imamo planirane za božićne praznike iz pravca Beograda u petak, odnosno petog i u subotu. Visirat će se polaci u 13 časova i u 17.30 iz Beograd u petak, a u subotu u 13 časova iz Beograd. Oni koji nameravaju da dođe kod nas ovde u Vranju da proslave, odnosno da budu za Božić. A posle ćemo mi, posle Božića odavde, da naše polaske odavde su to u 13 časova isto i u 17 ekspresni direktni, i da ljudi koji dođu da se vrate i tako dalje to. Evo, ja bih vas pitala, da li možda imate neki savet ili preporuku za putnike ovih dana? Mislim, pretpostavljam da je savet neki da na vreme obezbede svoje mesto za vožnju. Pa malo je problem, ljudi tu ono ne, kad imaju više vreme i ne može da se odluče za vreme tačno putovanje, pa imaju to, malo treba da više da ostane računa, pa da
da se boravi tu u porodičnoj atmosferi, ali imamo, mi predlažemo da ljudima da na vreme da se jave, znači na odgovarajući ovde telefon za rezervacije koji je svim, ja mislim, poznat, a i ovo što sam rekao i porukom mogu da se na vreme da to pošalju i da dobiju rezervaciju sa odgovarajućim brojem sedišta, tako da nema problema što se tiče tog.